Nekada je sinonim za 8. mart bio crveni karanfil. U vreme socijalizma žene su povodom svog praznika išle kolektivno preko svojih firmi i preduzeća na ekskurzije koje su nekada trajale i po više dana. Onda su počele sve veće i veće krize, propadanje firmi, ratovi i promjena sistema u kome danas živimo. Na koji način u današnje vreme i doba korone žene proslavljaju svoj dan, pitali smo Šiđane. Obradovao sam ženu poklonom, a večeras idemo na večeru u restoran. Ja 8. mart proslavljam, odnosno obilježavam ga tako što supruzi učinim nešto lepo, dobro i skuvam joj nešto na kraju večeri. Tako da ničim ne mora da se opterećuje taj dan, bar taj dan. Nije, to je za mene proslavljanje. Slabo. Jel nekoga obradujete mu? Pa jesam, evo kupio sam za ženu i ćerku neke poklone. Ništa, ne slavim, sama sam, nigde nikog nemam. Radno ga proslavljamo. Ne proslavljamo, kako? Kad ne smemo. A vidimo, kupili ste cveće za nekoga. Pa za suprugu, za ćerku, prijateljicu. Ja. Ne, uopšte ne proslavljam 8. mart, dan kao i svaki drugi, to je to. Ne. Jel nekoga obradujete danas? Pa obradujem, normalno. Na koji način? Pa sa cvećem. Pa i ne baš, radno više. Da. Na koji način? Pa uz čestitke od supruga, od dece i tako. Mislim, značajan praznik za nas žene. Normalno. Koga? Ženu. Sve ženske. Da, normalno. Koga i na koji način? Pa cveće kupim za suprugu i tako. Za komšije i prijateljice, kako to kažem, komšinice. Pa evo nas dve drugarice izašle smo, da se počastimo, prošetamo, ne treba nam više ništa. To je to. Ne, ne. Mi smo stari već, stari. Da, mamu, roditelje, tetku, sve. Ne proslavljam. Znači to za vas nije praznik? Pa nije. Ne, nije. Treba svaki dan da nam bude praznik. Da. Koga i na koji način? Suprugu snaju sa cvećem. Radno. Jedino radno. A ove godine nema ništa, inače svake godine negde idemo malo. Proslavljam tako što dobijem poklon od dece i od muža ujutro, meni je s njima svaki dan 8. mart jer su dobri i svaki dan me iznenađuju. Dok smo radili u firmama, tad smo proslavljali, a sad kod kuće ne. Kako ste proslavljali nekad? Pa nekad je bilo lepo, u firmi je bio poklon, darovao se svim ženama, imali smo neki ručak, mali zakusko i tako, a sad nema toga više, ja sam već 5-6 godina u penziji i tako. A kod kuće dobijem poklon od snaje, od sina i tako, od unuka, ali ne slavim, mislim. Ja jedino što njih nekad počastim, kupim bombona i tako nešto, a ostalo nešto posebno veliko ne. Jer nema se uslova. Ne, ne. Ja sam baka, to ovi mlađi. Pa jel dođu ovi mlađi da vas obraduju? Jeste, obraduju me cvećom. Juče su bili moje unuke, pošto su morali raditi danas, onda su juče bili na ručku kod bake, doneli mi poklon i puno sam im zahvalna. Drago mi, 8. mart, ja volim. I da ako, eto, kupao sam jednoj tu ženi starijoj tu karanfil, da je malo obraduje me tako i dobila sam poruku da bude sretan 8. mart od jedne osobe koja mi mnogo znači, neko malo, neki način i lepo, sad ćemo, kupili smo tortu i ćemo da uživamo, danas nećemo puno raditi, malo da se odmorimo i da proslavimo 8. mart kako treba. Svim ženama sretan 8. mart, s lepim damama i svim ženama, sve najbolje i puno zdravlje.